branimo. Ignorišite tu stoku u ruku, bre. Ignorišite samo stoku, bre. Hajde, pozdrav! Dosta! Desetike, malo i jedan, bre. Odlazite. Plačine šiptarske, bre, mrš odavde, bre. Mrš odavde, bre. Hajde, mrš odavde. Hajde, mrš Pa, koji broj? 253. Evo da čujete svi, slobodno. Slobodno građanstvo. Aj skini kapu, brate. Skini kapu, skini kačket. Skini kačket. SNS provokator. Nemoj da dobijete tužbu, gospodine. Jeste to uvreda, to je baš uvreda, tako je. Upravo je čovjek uvreda. Uvreda je. Ja sam
I onda mogu da izađem na ulicu kad hoće, da ne plaćem ništa. Pa ne hraniš me ti. Ovo te hrani. Jerako ne radiš ništa, bro. Sram te, bro. Ne pričaš ko radiš, šta? Sram te, bilo. Za to je rade. I za to je rade, znam, ne boj bilo. Polako, šta ti ne znao? Odgovaraju živ za taj dan. Idem ja svuda gdje treba, druže moj, oterali smo od ozgo, oterali smo sa Stare planine, lopove, gospore, a oterat ćemo i odavde, samo polako. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.